Sve što je bilo prošlo je i sve što će bude će projde. Ovo je jedna od oko 200 poslovica i izreka koje je književnica Nataša Panić zapisivala pokazivanju svoje bake, a sada i ovekovečila među koricama nove knjige Ajde slunce zajdi, malko da si pozborujemo. Knjiga po sadržini potpuno drugačija od svih njenih prethodnih. Osim poslovica, među koricama su i dve kratke pesme, jedna ima naslov Ajde slunce zajde, što sam tako i naslovila knjigu, onda ima preko 30 priča, tu su ušle i dve monodrame, jedna je već igrana u Pirotskom pozorištu. Svi književni žanrovi u ovom delu svedoče o životu ljudi u staroplaninskim selima. Svi moji čitaoci znaju da se ja još uvek strašno držim tih istinitih priča i moja pozornica, pa i ovde ima dosta toga iz života staroplaninaca. Priče su šaljive i svaku priču kad pročitate, prvo ćete da se lepo nasmete, a onda ako zagrevete malo dublje u tim pričama, u suštini to je jedan život i jedna borba da se preživi i da se čovek smehom i humorom odbrani od zlih vremena, onda su uvek prisutna kako god i bilo gde ima ih. Od raznovrsnosti sadržaja knjige ne odudara ni pogovor u stihu koji je napisala Elizabeta Georgijev.